Da, preduslov. Znate kako, ja sam rekla jednu rečenicu kako to, ja do sad nisam bila silovana, eto 33 i nešto godina sam u poslu. I to su osudili, odmah su skočili, pa ne znamo, pa su oni imali varijacije i permutacije na tu moju rečenicu i ne znam šta sve. Opet počinjemo, nemojte da mislite, ja sam to htela da kažem, da ja nisam bila u situacijama nekim, da mi se udvaraju neki producenti koji produciraju film u kome ja igram, koji su tada imali 70 i nešto godina, a ja sam imala 23. Ja se sećam na jednoj večeri, sedeli smo u Lepenskom viru, Bata Živojinović i ja, taj producent koji je finansirao film, i ne znam, bila je cela ekipa. Sve vreme se taj čovjek meni udvarao. Znači, sve vreme, ne kažem da je bio nešto, da nije imao manire, ali vi prepoznate da, mislim, prvo je neprimereno da se jedan čovjek koji može deda u tom trenutku da mi bude, da mi se udvara. Verujte, po cenu da izgubim ulogu, da izgubim film, da napravim problem u ekipi, ja sam se mrtva hladno okrenula i rekla, gospodine, zar vi ne mislite da shodno vašim godinama bi trebalo u ovo vreme da ste u krevetu? Na što me Bata Živojinović poljubio i rekao, ma ti si, ne, volim te i obožavam te. Ja sam uvek sa Batom imala odličan odnos, zato što je on poštovao taj jasan stav. Jer ne možete vi da zarad toga sad sam ja mogla da mislim i ovako, ja, on je producent, on daje pare, ja ću da izgubim ulogu. Pa šta ću da izgubim ulogu? Pa nek izgubim sve žive uloge. Pa ne moram uopšte da budem u tom filmu. Eto, prekidam ugovor, odlazim, doviđenja, ali odlazim srećna i zadovoljna. Odlazim, nikome nije primorao, ja inače ultimatum me prezirem. Znači, ako mi neko postavi ultimatum, ma nudio mi ceo Beograd na dlanu, ja ću da to prezrem. Znači, to ultimatum. Ako ovo, je onda ovo. Ja nisam čovjek koji je za ultimatume, bilo koje vrste. Znači, ne moram ništa, ja ću se snaći. Ne moram glumom da se vanju, 100 puta sam rekla. Ali, morate da imate stav, morate da imate taj jasan stav od početka svoje karijere. Kao što se deca vaspitavaju onog trenutka kada se rode. Znači, čim se rodi dete, od prvog dana počinje da se vaspitava. A ne vaspitava se, čekaj dok poraste. Dok poraste, gotovo, kraj, ispustili ste već mnogo što šta. Dete se vaspitava onog dana kad se rodi. Tako se jasan stav ima kad uđete u svet filma, pozorišta i televizije, znate šta hoćete, znate šta nećete. I jasno, ako hoćete, nema nikakvih problema, idite u krevet s kim želite. A to mora da bude vaša želja. To ne može da bude uslov za film ili ne znam šta. Vaša želja mora da bude. I onda nema ništa protiv toga. Znači, ne može niko da me osudi, može, šta ga briga, to je moj izbor.